Da krenemo standardno, prvi utisak posle filma. Kakav blesav film, ali u suštini kako je prolazilo vreme, tako mi je sve on pada u očima. Heavy početak, Vojo. Nije heavy, mislim, to je samo realno, nije kao zabavanje, u redu. Da. Da li je razočarenje, pa me zavisi ko je šta očekivao, više se smori oko... Zavisi šta ti je razočarenje konkretno, to. Ali mislim kao film nije razočarenje. Ma nije kao, zabavanje u redu, super, da. Ali da valja, ono, nije, bukvalno, idealan film da odete u biosko ovako preko leta i da potrošite ne znam koliko, 2 sata. Iako se trude da budu ozbiljni, na da, momente... Ali baš je fazon, ono, ako voliš parodije bilo čega, mislim da je to taj žanr, nema... Mislim, kad si već bio spomenuo očekivanja, ja konkretno, mislim, više što se tiče Marvela, nemam nikakvih očekivanja u fazonu, sam baš... Posle ovih 5 filmova, kao ćao. Da, posle ove četvrte faze, više sam u fazonu, idem čisto kao, ajde, da budem u toku. Pa da. Ali... Bila sam od početka, pa da ispoštujem. Da, bukvalno, bila sam od početka, pa ajde, kao do kraja, da ispoštujemo sve. Ali jedino, da kažem, očekivanje koje sam imala vezano za ovu četvorku, bila sam u fazonu, ok, Taika Waititi režira, bit će smiješno. To je to. Da, i bukvalno da, sam tako i gledala film. Ako znaš šta je radio do sada i pa, kako da, izgledalo. Baš je ono, da... njegov humor. Potpuno se posporedao sa Marvelom, sa celim tim univerzumom, sa da. Thorom kao lika, superherojstvom. Bukvalno ono, sve je samo posporedao i to je to. Parodija opšta. Bolje Ragnarok i dalje, svakako. Ragnarok je ono kao malo uzbiljniji. Jeste, ali opet se vidi taj prelazni period kao ovom Thoru koji je totalno blentav samo kao... Malo mi je onaj šekspirijanski prvi deo, Erika Bane, ne Erika Bane, bože ovoga... Keneta Brane. Bana. Koliko mi je taj film sada u pozitivnom svetlu, to je neverovatno. Znači, ono je film čina u odnosu na sve ovo. Gde lik ima svoj ark, zapravo. Da, to je zapravo kao među podcenjenijim filmovima Marvel univerzuma. Glavni problem koji imam sada ne bude odmah kao idemo na loše, mada kao, okej, rekao sam odmah, zabavan je film. Ono što me onako... Ton me je, ne znam da se dobro izrazio, ton film, da, znači dva, počinje, ba, tri. Dve, da, u krajnosti ide baš. Jer kao počinje onako jako ozbiljno, gde je imao Bale-a, onako, koji je, by the way, izdominirao, malo ga ima, ali... Bale je, da. Da, apsolutno. Da, uvek je čovjek. Jer kao počinje jako ozbiljno, znaš, kao ne malo znam... Ga ima, ali onako efikasno. Tako je, kao počinje, znaš, ne znam, tu priča o bogovima, žrtvi, zapravo stvarno dobar taj uvodni scenar, je sve to u redu. I njegova motivacija za tako sve što se dešava nadalje, zašto je. Ali kao, ne znam, smrt, ne, to je, da, kao žrtva ćerke, šta da. God, i onda kao, bam, dobar je bogovi negativac. Koji se sprdaju, kao, okej, okay, dobro, znači imamo taj kao ozbiljan ton, onda imamo odrasli Rastu. Humor, to je Thor. I cela ta priča, to je stajde Vajkikin humor. I onda pred kraj, to je moment kada se otmu deca, onda kao totalno ide u tom smeru da se oslanja na dečiji humor. Da. I ide u smeru ka dečijem filmu ili kako pa govorim. realno sam taj kraj kada je ta kao finalna bitka i daje deci moći, ono je stvarno posprdavanje, ono je bukvalno dečji momenak gde kao uzima zeku i Ma nije dobro se... Puca sa njim, da. Mislim, slatko je, ali kao šta priteli sve da ono... Preslatko je, apsolutno je preslatko, ali to jeste samo smena neozbiljno, ozbiljno, i sve u ekstrem. Sve u ekstrem. Da, da, krajnosti ide totalno film. Nema ništa da je ono da kažeš jole, stabilno u celom filmu. Da, kao Jane, kao imam rak. I onda, dobro, tu ne baci foru, ali sad čeka 2 minuta da baci foru. Teme su teške i ozbiljne, ali obrada njih je totalna sprdnja. Mislim, Taika ima jako specifičan humor, jako. To i vidiš u drugim njegovim filmovima, da. Ali ovde je baš bilo nekako, išlo je do granice gde je fora toliko glupa da ne možeš da se ne nasmeješ, makar u fazonu, makar onako da gledaš, da, bukvalno smeješ se. Russell Crowe, recimo, kao Zeus i njegov akcent. Da, da, ono kao, you're not invited to the orgy. Mislim, ta cela scena je samo meni je ta scena bolesna. Presmešna. Ali, pozitivna, ali onako kao, totalno ali meni je nespatljiva u Marvelu. Do tog trenutka. Ali meni je strava zato što se posprdao sa, da kažem, najpoznatijim mitovima, to da je grčki bog Zevs, šta da. Je stigo, da. Vodio u krevet. Išao je na tu mitologiju koja postoji i
u realnosti, ali i stripovski, postoji stripovski Marvelov Zeus, da, koji je isti takav. Da, ali Russell Crowe. Da, da, ali meni ispada na kraju da je ovo, da je ovo neki ono, filler u Marvel univerzumu. Znači, pa, da, ova Black Widow samo bolji. Okej, okay, bolje od Black Widow, da se ne lažemo. Od ovoga? Ne, Love and Thunder je bolji od Black Widow. Da, da, da. A podjednako su kao filleri. Ne, onaj film nema svrhu uopšte u svojoj egzistenciji. Pa ne znam sad koliko ovo ima osim eto... Ovaj možda ima u univerzumu kao, ali sada su jednog od ključnih likova uništili. U smislu, u sprdnju su ga odveli zato što, mislim, ono, Jean-Claude Van Damme... Poslednji lik iz originalne postave. Da, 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 da. I, i... Pa zato ne znam da su oni ovo snimili da bi Chris Hemsworth udario svoj ugovor. Otišu u penziju, napokon. I to, jer kao dobro i sam kao kraj je bukvalno, mislim, nije neodređen, nije zaokruženo, kao nije, može nije, da bude nastavak i ne mora. Ali on je u univerzumu i da, dalje jedan od najjačih likova. Da. Nekako ne vidim da napreduju dalje. Da, da, da. Da novu Avengers grupu ne vidim bez njega da će napraviti. Pa dobro, biću svakako mentor deci. Nešto to, će biti, to mi skozi, da. Okay, da. Ali on da bude ovakav kao ovakav lik, da bude mentor bilo kome, malo onako... Kritično. Da. Kako se čini Bale? Bale je odličan. Odličan. Bale je fenomenalan. Bukvalno osjećaš sve ono što je treba da osjetiš kroz njegov lik. Znači, bol, osveta, gubitak, sve. On je, on je, mislim, i jedina ozbiljna, kao legitimna ozbiljna stavka. Da, da, je 100% da, ali, svemu, ali svaki drugi ono negativac koji je jako dobar Marvel u univerzumu, da, malo ga ima. Pa, ali ovo je možda treći dobar negativac koji Marvel ima. Pa da, ali eto, mislim, aj recimo, znam da je bila varijanta da ono kad se pojavio Black Panther i kao Killmonger, si kao... Killmonger je novi, ne znam, ono, Joker, Loki, ne, šta ne, god. Ne, to je iz film i kao, da, je kao... Ali, i onda kao te tačke, ali premalo ga ima. Ma da, isto da. Dobro, Russell Crowe je tu isto miljama u odnosu na ove, ali je jednostavno imao takvu ulogu. Da, da, do, da, viš da, da se sprda čovjek, da. Ali je odlično odradio sprda. Da, da, da. Ali mi je dobro... Fat Zuzka. Da, kao, Bale ne preglumljuje i kao... Ja mislim ne, da je čak čovjek i prihvatio samo zbog one scene sa dečicom. Kad je onako sako, ne znam, yes, ono, Marilyn Manson iz najljepših dana svojih, onako... Ćelave, nema ponosljena sočiva i ono, da, previše creepy, ali kao, vidi se da mu prija, ovaj, da. Ne znam još koga možemo spomenemo, zato što svi ostali su mi, obe saputnice Tora su mi manje bitne. Moja devojka Tessa Thompson je super, aha, to moram da naglasim, ovaj podcast. Pa ona faktički nastavila je isto ono što je bilo u Ragnaroku, ništa, da, da, nema tu nikakvih posebnih izmena. Ne, da, mislio sam da će biti nešto, da će da izgradi te likove dodatno, mislim... Ne, samo je bilo, nedostaje mi tuča i ali, to je to. Pa da, kao, ne, pa da, izgrađaju su likovi, eto, više, ona je alkoholičarka zato što je ubijena devojka u borbi i... Ali to znamo već iz Ragnaroka. Da, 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 ali, ništa novo. Da, upravo to, ona je tu više kao sidekick, kako god, nema neki sad lore, ali dobro. Da. I ovo, za Jane mi se dopala šta? Za Jane mi se dopalo što su se držali, jer... Baš sam se brinuo kako će nju da nadovežu jer nije bilo 10 godina. Da, da. I sad dobro, znam iz stripova kako šta funkcioniše i drago mi da su to iskoristili, da nisu nešto izmišljali. Da, jest, bude logično zašto se vratila, jer mnogi su bili kao kad se pojavilo u traileru, šta sad ona ženski Thor, Držali su se okej, okay, čak sam bio sezona. Ispoštovali su, da. Samo kraj da bude i ispoštovali su i kraj. Ono, čak se i Natalie Portman potrudila, nije kao da je došla tu za lepare, nego ajde kao, da se kako nije, treba, nije. Imala je tu kao varijantu šta je bilo između, čak mi je slatko njihovo to kao, šta je bilo između filmova, zašto su raskinuli. Da, da, da. Ne, svi, to mislim, sam baš htjela spomenuti. To je malo onako bez veze odrađeno, ali klasično Vajtitijevski. Vajtitijevski. Od ovom? Ne znam, nekako, zavodemo, nekako, mislim, u nekom dečijem maniru, da, taj ono pripovedački moment, da, da. Na početku, tipa u sredini i na kraju, gdje kao objašnjava ono kao Space Viking, let me tell you a story about a Space Viking. Neko, da, neko, da, baš neko deči, ali slatko. Ne, okej je da se ode ono čista zabave radi, ali samo još jedan film u nizu koji degradira ono postignuto u Marvel univerzumu. A, do, zaključno sa trećom fazom. Pogotovo kad pogledaš, ako bi gledao samo Thor filmove, znači u prva dva filma, gde je poprilično ozbiljan lik. Da, i ujednačen. I ujednačen. Okej, okay, sad kakvi su filmovi sami po sebi, nećemo to komentarišemo, ali opet ozbiljno. I onda Ragnarok kreće sprdnja i ovde totalno samo... Pa
Pa sve ono zbog čega nije bio dostojan da bude kao Thor, ovde je sada oličenje toga. On je postao je sve ono što prva dva filma je trudio se da ne bude, da bi bio kao superheroj. Da. Tako da, ne znam, mislim, glupo je, ali opet, ona dva lika koja su dopunski, o kojima sam mislio, dva koze, da. To mi je ono, totalna i najluđa stvar. Meni to su prdnja Max. To su najjači likovi. Da, oni su kao ukrali film, ali odnos sa Stormbreakerom. Da, Ljubavi Trogao mi je vrhunac. Ali, da je bila jedna samo forica, bilo bi taman. Nego, insistiranje na tome da. Malo je onako uništilo mi atmosferu. Svidjela mi se, mislim, bilo mi je prespešno cela priča oko toga kako se stvaraju ovi... Jel, kako se zove lik, zaboravila sam. Korgov? Da, kao, drži se za ruku u lavi, kao. Mislim. Kako se rasa stvara iznad lave, u bazenu lave, drži korgo, se. Pa dva, korg, kao, kako, kako. A, su korgovi? A, ja su čuo kao korgo, što kao, Vajtiti je lik. Da, kako korg. Prave decu, kao dva tipa, ono, sede u bazenu lave, kao. Pa dobro, na kraju on ima, i on ima... To je bilo... Ali, brka tog... Da. I met some dude named Dave, kao, znači, ono, totalno posprdavanje. Ne, sprdačina, i treba ga gledati samo. Da, tako, s obzirom da nema ništa ovog leta, ali generalno slaba je ponuda u julu. Jeste. Definitivno su se sad zaufokusirali. Ne znam, možda stvarno ovaj DC Liga super ljubimaca preuzme da. Keanu Reeves kao Batman, ali kao za sad, bukvalno Thor je jedini pored, ne znam, u junu, ako se računaju, dobro, računaju se ovi Buzz Lightyear i Elvis i... Joj, Bože, ja... Minions i... Drago mi je da sam preskočio sve to. Od ove nisam gledao većinu, sam, da, no, znate, ja sam preskočio, a Minion se nisam hteo, zato što nisam gledao prethodne delove, ali podržavam za umešku kulturu da nosim. Ne samo to, mislim da nisi publika za taj film. Jel, kum je ovaj mim što klinci nose od dela i naoče za sunce i odlaze tako u bioskop i vidio sam ja. Neki dan pozdrav za momke. Ili imate možda tipa omiljenu scenu u filmu? Možda, eto to. Prvo ljubomorisanje, to je onako s tom breke kad polako ulazi da. U kadar, kadar eto. Da. To, razumem Thorovu bol i snalaženje, ovaj... Znaš kako imati ljubomornog partnera, šta? Ne? Nikad u životu, da tako da... Istraga sad. Ne, meni, zato što je maksimum sprdnje, možda ne. Samo ono kao sa Zevsom scena. Ništa, zato što je bukvalno ono, maksimum. Ne. Sve ostalo, posle malo postaje film ozbiljniji, i doživi tu neku kulminaciju, ono, kad su u tom svetu, kako se zove, Senki, ili ne znam nije šta. Eto, vidiš, bukvalno... I to je to, Shadow Realm. Shadow Realm, da. I, da, Zevs je, ono, kao... Cela ta prva trećina filma je, ono, da. Kao... Bukvalno, faktički, vidiš je celu trailer. To je baš parodija na pop kulturu je ceo da. Prvi deo filma, zapravo. I to je to. Da, ja sam čak očekivaći se pojaviti tipa Axl Rose ili neko iz Guns N' Rosesa, koliko su... To bi već bilo baš overload, kao. Čak i ovaj Heimdallov sin hoće se zove Axel. Što kao, da, tu su već prešli granicu. Ja kao šta je dobro, kao u redu. I kao svađaju se kako će da ga zovu. Da. To možda nakon to day i dem kulture, ali... Zaboravili smo jedan bitan aspekt naše emisije, a to je da damo pakovanje. Malo. Zabava je, ali ništa više od toga. Za razliku od The Boys-a koji vam bi dao džabo pakovanje, pogledajte The Boys Amazon Prime serija. Nisam sponzorisan Amazona, ali gledajte The Boys. Svakako. Ko nije gledao prve dve sezone, neka omah krene. Ko je pogledao prve dve, neka obavezno gleda treću. Ja ću dati Toru, Ljubavi i Grom. Neću dam malo, zato što malo dam, baš kad sam ono, kao, nerviram se oko filma. Daću mu srednje, ajde, čisto budem velikodušan, zato što sam ja smo nekoliko puta. Tako je zaboravan film. Pa da, opušteno... Samo je zabava, ništa. Dao sam čista. Bio, dao sam, ja mislim sam dao Shang-Chi-u veliko pakovanje. Ti si lud. Ali, kao, samo zato što sam kao, ima tri akcijne scene koje su mi se svidjeli. Da, da, da. Dobro, što kao u odnosu na ostale Marvel filmove ove sad faze, tri kao, više nego što treba, da. Razumiješ ga. Da budemo realni, u ovoj četvrtoj fazi Shang-Chi je među boljim filmovima. Pa zapravo. Da. Tako da, ajde, tako da ću eto i Toru dati srednje pakovanje. Ne znam da sam to Doctor Strange-u, zabavni mi je Doctor Strange-a, Doctor Strange me razočarao.
ovo nisam imao prilike očekivanja, ali sam se makar zabavio ako ništa drugo. Da, dobro. A, ja ću mu isto dati srednje pakovanje, baš zbog toga što je film sam po sebi zabavan. Ako ga gledate na nivou, ne znam, onih klasičnih parodija, ono, Naked Gun, Airplane i sve ostalo, top ćete da se zabavite i to je to. Da. Ako ste umorni od superherojskih filmova i serije, obavezno pogledajte The Boys, treća sezona na Amazon Prime-u. To je superherojska serija. Čekaj, nema Amazon Prime-a u Srbiji. To... Znađite se da pogledate tu seriju na ili nabavite... kako se zove ona adresa? Da, bacite adresu, IP adresu na Ameriku i gledajte. VPN. To! Gledajte The Boys, Amazon Prime, treća sezona.